Žardinjere i klupe na Staropazovačkom trgu nedavno su uređene i ofarbane, a sa ovim poslovima nastavlja se i u parku. U mesnoj zajednici Stara Pazova saznajemo da će u narednom periodu, u zavisnosti od toga kako dozvole vremenski uslovi, biti ofarbane sve klupe u ovom mestu. Za radove je planirano oko 250.000 dinara. Klupe koje su u lošem stanju su ofarbane, saksije i još se, kako vremenske prilike budu dozvoljavale, znači sve klupe će biti sanirane i da stavljene u upotrebu. Početkom godine prioritet je stavljen na sanaciju prostorija fudbalskog kluba Jedinstvo. Kompletno su okrečene, saniran je pod, za dve septičke jame koje smo imali, koje su bile otvorene, one su sada zatvorene. Sanirali smo teren, kupili smo 25 kubika peska, nasuli smo taj teren. Taj teren je osvežen i sa novom travom. Kupili smo kompletnu opremu za igrače, trenerke, lopte. Za ovu investiciju izdvojeno je 500.000 dinara, a sportisti se sada u obnovljenim prostorijama i terenu pripremaju za prolećni deo šampionata Vojvođanske lige. Klub je obezbedio sve što je potrebno u ovom prelaznom roku da ekipa funkcioniše normalno, da se pripremamo dobro za prolećni deo šampionata. Od opreme, lopti, terena, slačionica, znači imamo sve ozbiljne uslove da normalno radimo i se pripremamo. Podmladili smo tim, uradili smo, čini mi se, dobar prelazni rok. Momci dobro radi, imamo još 14 dana priprema i mislim da ćemo spremno dočekati prvo kolo. Cele zime se redovno treniralo, a pored trenera i igrača, prvi preduslov da se uspešno radi jesu dobri uslovi za rad.